Novinar Radara Vuk Cvijić je fizički napadnut u sredu u centru Beograda. Njega je na ulici pesnicom u lice udario direktor tabloida Srpski telegraf Milan Lađević. Lađević to negira, ali je redakcija Radara potom objavila da je nalaz lekara sa VMA potvrdio da je Cvijić zadobio povrede vilice i zato mu je određena i medicinska terapija. Cvijićeve kolege i brojni građani večeras su došli u amfiteatar Filozofskog fakulteta u znak podrške pod sloganom "Nije filozofski ćutati, tamo je i naša Jelena Kikić." Jelena, šta je poručeno na ovoj tribini i ko je sve večeras došao da podrži Vuka Cvijića? Gorane, jako glasnim i jako dugim aplauzom prije pola sata započela je tribina na Filozofskom fakultetu u amfiteatru. Amfiteatru koji je toliko pun da više nema mesta ni za stajanje. Dakle, aplauzom je na početku pozdravljen Vuk Cvijić, novinar koji profesionalno radi svoj posao i koji je zbog toga dobio udarac u sred bela dana na sred ulice u centru grada, kao što si rekao. Okupljeni su došli u stvari da pruže podršku i njemu, ali i svim ostalim novinarima koji se trude profesionalno da rade uprko svemu i inat raznoraznim ljudima, a već na početku je moglo da se čuje da Vuk nije sam. Tu su građani, tu su aktivisti, tu su i pojedini političari, posebno iz, odnosno ne posebno, nego jedino iz redova opozicije, tu su univerzitetski profesori, tu su i novinari kolege, tu su i govornici koji večeras bodre i govore koliko je važno slobodna reč, slobodna misao, pravo na istraživački rad, pravo na rad uopšte u medijima. Na tribini večeras govore glumica Svetlana Ceca Bojković, tu je i tužiteljka Bojana Savović, tu je i policajka iz Valjeva Katarina Petrović, kao i trojica urednika dnevnog lista Danas, portala Krik, istraživačkog portala Krik, kao i nedeljnika Vreme. Tu je i Miodrag Jovanović, profesor Pravnog fakulteta, pa da čujemo šta je on na početku poručio, zašto je važno ne ćutati, zašto je važno ne trpeti nasilje i zašto je važno biti pravi profesionalni novinar, kao što je Vuk Cvijić. Imam već previše godina da bih imao neke heroje, ali bez ikakve zadrške Vuk je jedan od mojih trenutnih heroja. I kad to kažem, ne mislim, naravno, i nije to postao sada zbog ovog tragičnog događaja, već je to on i cela plejada istraživačkih novinara koji su u Srbiji apsolutno jedini element vladavine prava koji mi imamo. Ne postoji ništa drugo u toj strukturi. To bi moglo da podupre tu građevinu koja se uobičajeno zove vladavinom prava. Mi imamo hrabre tužioce i neki su sa nama večeras, ali nemamo tužilaštvo kao instituciju. Mi imamo i hrabre sudije, ali nemamo sudstvo koje će da isporuči te pravosnažne presude nosiocima vlasti o kojima je Vesna govorila i što suštinski nas dovodi u društvo, orvelovsko društvo u kojima su neki jednakiji od nekih drugih, koje neprestano živimo. A pre tribine, na poziv Koalicije za slobodu medija, na platou ispred zgrade fakulteta održan je skup podrške novinaru Vuku Cvijiću. Jelena, šta su tu okupljeni rekli? Okupljeni su manje pričali, više su hteli da pošalju poruku i da ukažu zašto je važno biti solidaran i zašto je važno ne ćutati, kao što sam malo pre rekla. Ja ću samo napomenuti da i pre tribine, odnosno tokom protesta, a i na samoj tribini je prisutan i Aleksandar Obradović, jedan od onih ljudi o kojima je Vuk Cvijić pričao. Dakle, javno je došao da podrži čoveka kojemu je blago je
izneo u javnost celu njegovu priču i pokazao na razne koruptivne radnje na koje se sumnja. Danas u toku dana ti si rekao u najavi Vukcić je napadnut u sredu, tek danas je stigla reakcija iz tužilaštva, odnosno iz Ministarstva pravde. Ministarka Maja Popović je danas izjavila da je pokrenut postupak po prijavi i da će se utvrditi šta se tačno dogodilo, ali evo bilo je potrebno, dakle, tri dana, jak pritisak i javnosti i profesionalne i ove obične građanske kako bi se do toga došlo i kako bi se utvrdilo šta se tačno dogodilo. Kao što sam rekla, sam protest nije prošao u nekakvoj velikoj govoranciji, ali bilo je šta da se kaže i svi su hteli da izađu i da kažu šta imaju. Ja sam sa nekim od učesnika, odnosno prisutnih, i razgovarala u oči tribine i evo šta su oni za televiziju Nova rekli. Pa kao i ne svako nasilje, dakle, makoliko da se osjećate da neki možda potez nema direktne posledice, vrlo je važno da reagujete, da se nekako stvori prvo klima u javnosti, da to prosto ne sme da se dozvoli, takve stvari ne smeju da se dešavaju. Ne sme čovjek da dobije batine ili udarac zato što je se bavio svojom profesijom i to na jedan vrlo profesionalan način. Tako da, bilo kakvim protestom, bilo kojim saopštenjem, mi zapravo šaljemo jednu poruku bez koje ne sme da se desi, ne sme da bude. Došao sam da stanem uz Vuka Cvića, i onako pravo, uzvišeno. Ja sam od one generacije koja se seća banane, na koju se okliznuo Nikola Barović. Nakon toga, čini mi se, usledilo navodno samo ubistvo Dade Vujesinović. Tako, pošto se ovo zalaufava, pitam se šta je sledeće. Mislim da je neophodno da se svi potrudimo da živimo u normalnom društvu i u nekoj državi gde će svako odgovarati za svoje postupke. U ovom slučaju se dogodilo tako što je neko ko radi u medijima napao novinara, razumete? Dakle, u tome je, to je nešto što je gore od bilo čega drugog i ja zaista nisam mogla da zamislim da to može da se dogodi. Mi ovde više nemamo apsolutno nikakvu medijsku etiku, mi ne govorimo ni o kakvim profesionalnim standardima. Mi ovde govorimo o jednom čistom preživljavanju novinara koji treba da izađe na ulicu kao vi i da se jednostavno plaši da li će ih u 8 ili 9 uveče ili u sred bela dana neko sačekati i udariti u glavu. Dakle, mi smo zaista potpuno potonuli na dno i jedini izlaz iz ovoga je solidarnost i podrška koju mi jedni drugima možemo da pružimo. Ono što bih jako volela da vidim je i druge novinare iz drugih redakcija, ne samo, neću da govorim o tabloidima, ali recimo novinarima RTS-a koji su javni servis, dođu da podrže druge novinare i da podrže Vuka koji zaista savršeno radi svoj posao, radi istraživački posao i objavljuje zaista kvalitetne radove. Jelena Kikić izveštavala je sa tribine i sa skupa večerašnjeg podrške novinaru Vuku Cviću. Skup se održava na Filozofskom fakultetu. Cvić je napadnut pre dva dana u centru Beograda.